E, dobro, ovako, znači ovo je petak, kako smo zamislili, od petak da imamo takozvani fast start trening, što je ovo, i to je od ključne važnosti da radite sa ljudima koji se uključe. Evo, recimo, Steva je naš nov član od večeras i sada ja s njim, dobrodošao Stevo i to, znači u roku od 24 sata sa novim saradnikom treba ovo da se uradi, što ćemo sada da radimo. Zašto? Zato što sam ja video da, baš recimo kod vas je bio taj slučaj, otprilike kako, koga da pozovem, šta da radim, koji je moj sledeći korak. E sad, mi ćemo svaki petak, znači, ajde da kažemo, ponavljati taj trening, kako kaže, ponavljanje majka mudrosti, je li tako, ili majka svih veština, kako bi vi, a ideja jeste da ovde dovedete vaše ljude. O tako, znači, pored toga što ćete vi da čujete, da dovedete vaše ljude, bez obzira što vi odradite to sa njima. Od ključne važnosti, jer ja sam primetio kod mene koliko je to važno, recimo s vama kad sam pričao, baš ono, prošli put, kada je Luka odreagao, ovo je kao ozbiljan posao. Znaš, mislim, tada ljudi steknu utisak da mi ovde otprilike znamo šta radimo. To je važno da kad saradnik dođe kod vas, da u roku od 24 sata do 40, ali ja bih rekao u roku od 24 sata da uradite ovo sa njim. Ja sam to radio sa Vesnom, recimo, i to daje mnogo bolji efekat, a sa Jelenom se ispostavilo da nismo uradili. O tako? Znači sa Jelenom, i onda ja vidim prema snalaženju u poslu da je razlika. I sad, onda smo trebali Jelena i ja da uradimo, evo sad Jelena je recimo odložila put u Niš, da bi bila večeras ovde, što opet govori o nekoj commitment. Znači sad ćemo da spomenemo i 9 razloga zbog kojih treba, commitment, to jest, kako smo rekli, obavezujem se, zavet, ali tako, 9 zaveta, da, koje treba da odradimo da bi bili uspešni u ovom poslu. Znači, zašto, ajde, kaže ono, NLP, znači, ne valja crvene i to. Znači, u roku od 24 sata treba da uradimo ovaj takozvani fast start trening ili da ga nazovemo brzi start, kako bilo. Sad jedino što treba da zapišete jeste da, znači, te stvari koje treba raditi sa čovekom, sad ćemo da imamo zašto treba da se radi. Znači ovako, čovek je ušao, ponelo ga je, da kažem, neka ushićenje, nije bitno, ili je bilo ono strah da i ne izgubi ono fear of less, da će da izgubi poziciju i tako dalje, i on je sad ušao. Međutim, on ne zna šta dalje tačno da radi. Bez uzira koliko on to je u prirodi naše. I sada, on počinje da pada, da kažemo, ajde, neće reći, više psihički, jel tako? Jer kao, šta ću sad dalje? Ko je moj sledeći korak? Šta treba da uradim? I ono čega treba da ga držimo što dalje, jeste da bude što dalje od takozvane ove black, kako oni to nazivaju, black line, znači crne linije, ili kako bi nazvali crna linija smrti saradnika. To može vrlo brzo da se desi. Šta se dešava? Znači, pričali se s čovekom, on je dao novac, i onda se sreo sa par ljudi koji su mu rekli da je to piramida, da je to potpuna budalaština, zašto je on ušao, zašto je dao novac i tako dalje. I šta znaš, on može vrlo lako da ode ispod. On se više neće vratiti, preživeće tih 275 evra što je dao, ali tako, ali neće biti, mislim, nije nam dobar saradnik. Nama ne treba, moramo da vodimo računa dugoročno. Ne trebaju nam saradnici koji će posle da pričaju da je ovo bez veze posao. Bolje da ga ne uvodimo. Sada, zato ja i nisam možda za onu varijantu hoćeš, nećeš, ajde brzo uđi i tako dalje, jer ćeš izgubiti poziciju, ako ne, daj, imaš pola sata fore, donesi lovu, ako nećeš, zdravo. Dugoročno mislim da to nije dobro. Sad, uvek ima ona situacija, neki ljudi čuvaju tržište, to smo mi, a neki ljudi troše tržište, ali mislim šta da radimo, znači, ne možemo da utičemo na te stvari, i ja bih jednostavno, mislim da je naše najjače oružje upravo ovaj fast start trening. Znate, i da to, znači, svako od vas će to da uradi sa svojim saradnikom i opet će da ga dovede ovde. Zašto? Ako dođete ovde i nemate svog saradnika, znači da je onda vama neophodan ovaj sastanak, je li tako? A ako imate svoje saradnike, šta onda? Onda ste opet potrebni na sastanku. Veoma važno, znači, praktično ste uvek ovde. To je, mislim, uvek ćete čuti nešto novo do momenta dok, hvala Bogu, počnete vi da držite takozvane nedeljne sastanke ili fast start treninge koje ćemo mi da držimo, znači, jednom nedeljno. Sada, pošto će ovde vrlo brzo postati tesno, inače ovo je Margitin prostor, ne znam koliko znate, ona tu drži svoj seminar Sila metoda, i s druge strane zauzet je subotom i tako dalje. Verovatno ćemo pokušati da nađemo negde neki, ako negde neko ima nešto adekvatno, možemo da razmatramo, i ja ću predložiti neki sistem, kako bi, neki sistem, da kažemo, ulaganje u taj prostor prema pozicijama. Znači, neka od ideja bi trebalo da bude ovako. Ko nema 4 člana, ne plaća ništa. Ali tako?
Ili jednostavno čovjek nema, on plaća onih 50 evra i još nije uspeo. Kada bude 4 člana, jednu određenu sumu novca, moram da izračunam koje, bi recimo ti najniži naši članovi na najnižim pozicijama plaćali, to bi bila najmanja suma novca. E sad, sve što je viša pozicija, znači senior rep plaća malo više, direktor plaća, ne znam, još više, marketing direktor plaća još više. Zašto je to dobro? Sutra, recimo, kad ti imaš svoju ekipu u Pančevu, po istom tom principu iznajmite tamo neki prostor. Ti sutra imaš, znaš, u smislu, znači, delimo na ćelije, kao teroristi, da budu neuništivi, znaš, trojke, da. Znači, pričat ćemo o ćelijama. Znači, kada otvoriš ćeliju u Pančevu, znaš, kao... I mislim da je to, znači, šta je stvar? Duplikacija. Kako će ići dobro duplikacija? Kad znate tačno što treba da radite i kad je to model koji se lako primenjuje. Jer kad je nas, ne znam, 10-15 u jednoj grupi, onda recimo ti možeš da držiš, ok, ti sad imaš svoj prostor, pa ćeš držati ovde za tvoju. Međutim, ja bih čak i da ti ljudi plaćaju. Znači, to je model, a ne ono kao mislimo kod Margite pa ne plaćamo, a ovi drugi koji nemaju, znači nije dobra ideja. Dobra ideja u MLM-u je, znamo ukoliko je duplikatibilna, ukoliko svako, znači ja sad gledam da to može primjeni Vesna i Jelena i ne znam, i Steva i svi, znači da mogu da uzmu, jasno napisat ćemo, to je predlog. Znači, kao što smo, ovde je sve predlog. Upravo to, ali ja mislim da je to nešto što se pokazuje, mislim, znaš kako, ja uzimam nešto iz nekih kompanija koje su velike, ovo je iz Herbalife-a fora. Mislim da im je taj deo dobar. Nešto slično ćemo mi napraviti kod nas, znači, jer oni otvaraju, onda imate jednu pristojnu kancelariju, ali tako, i ona ima i Steva, znate, i razvijate za vaš tim. I tamo držite vi fast start treninge, tamo držite vi taj nedeljne, da li seminare i tako dalje. Mislim da su to stvari na koje treba da obratimo pažnju. Znači, evo sad smo tu, ali spremamo se da budemo onda kažemo velika kompanija. Znači sada, zašto, ovo da se vratimo, zašto u roku 24 sata? On je čuo neke gluposti, ali tako, i sada je cilj da ga dižemo. Kako? Tako što mu damo tačno šta treba da radi. U roku 24 časa sa njim uradimo fast start trening, to je ovo što radimo sad, ali tako, i njemu se malo diže uverenje da može ovaj posao da radi. I to je ono što smo recimo Marina i ja na primjeru videli. Imamo našu saradnicu u Crnoj Gori. I saradnica je rekla, otprilike, teško je, nema leadershipa tamo, nema koga da pita, znate, sam i tako, možemo zamislimo Peđe kako je tako bilo. I sad ona kaže, ja sam mislila da izađem iz ovog posla, znaš, ne znam ni šta da radim i tako dalje. I Marenija kaže, da, dobro, to te razumem, sad treba, što treba da uradiš, jeste da kupiš kartu za Ljubljanu. I čuješ ovo, aha, dobro, okej, razumem, mislim, znam šta treba dalje da radim. Najgore je neizvesnost, kad ne zna šta da radi. Ovde sad zna, pa okej, pokušat ću da vidim šta se dešava, pa ću ići dalje. Ukoliko ne znam, onda kao sedim da razmišljam i dolazim do analiza paraliza, mislim, molim? I odustajanje, Znači, ovo u roku 24 sata. I sad, najbolje je bilo sa njim napraviti taj plan igre koji ćemo mi ovde sad radimo i 9 stavki, da on zna šta, koji je njegov sledeći korak i onda radimo da li će to biti travel party, ali tako, da bi dovelo potencijalno do neke prodaje. Sad, kad on uradi tu prvu prodaju, ovo bi trebalo da se desi što pre, znači što pre. Mislim, u nekim sistemama govore u prvih 15 dana, nije bitno, neka se kod nas to desi u prvih 30 dana. Znate, ne jedna, mislim, mi tu jurimo 6 prodaje, ali što ranije da se desi da čovjek vidi da to funkcioniše. Jer onda raste vera. Ovaj biznis je isključivo vezan za veru u njega. Mislim, sve ostalo, znate, onda kad vam neko kaže ko meni garantuje ovo, šta je ovo, znači, to iz vas izbija. Jer on nikad ne gleda vaše, da kažemo, argumente. U komunikaciji znate da je važno. Znači, to što govorite je svega 7%, to vam je poznato. 7% je to šta kažete čoveku. 37% je način na koji kažete, verujete li vi to ili ne, ostalo je govor tela. Znaš, sad ovako ja nešto kao, pa dobro je, pa ste nešto tu, pa sam sav nešto ono što smo pričali, znači ljudi ne veruju. Znaš, ne znam šta mu je, imamo te neke receptore i ne znamo šta se dešava, šta ne. Znači, ovo moramo da uradimo u roku 24 sata. Tako da kad se saradnik uključi, uradite ovo sa njim, a onda ga dovedite ovde i prisustvujte sa njim ovde. Okej? Hoću sad da obrišem, pošto ćemo ići, može, a? Kako ako dobro? Ne vidi se ovo. Aha, dobro. Što bi rekli, zbog NLP-a sam morao, ali... Znači, prvu stvar koju treba da uradimo jeste takozvani plan igre. Ovo se vidi, onak.
znači da pre svega saradnik nauči kako se igra. Znači, kad igramo, ne ljuti se čoveče, mora da znamo pravila, isto tako i ovde. Znači, šta treba sa njim da definišemo? Prvo, zašto smo ovde? Znači, zašto je ušao? Da on to sebi definiše, napiše svojih 10, znači top 10, ajmo ako, 10 najvažnijih, top 10 zašto? Znači, zašto World Ventures? E sad vidite šta se dešava. To možda bude novac. Kaže, ja sam ovde ušao da bi zaradio novac. Ok, koliko je to novca? Znači, šta želiš da zaradiš u prvih 6 meseci? Šta želiš u prvih mesec dana? Šta želiš da zaradiš u... Ne ono kao ja želim da imam više novca. Da, evo ti 1000 dinara, to je više novca nego što si imao. Znaš, mislim, ali to nije dovoljna motivacija, ali tako? Isto tako moramo da definišemo, znači, zašto? Sad, možemo da idemo od malih stvari, ali tako želim, ne znam, da napustim svoj klasični posao, što je uradio Boris, ali tako, on je to video ovde, do nekih, stvar, ne znam, želim sutra da imam svoje sirotište, mislim, koje ću ja da izgradim negde, tako sigurnu kuću ili već šta kome nešto znači. Znači, uvek gledajte da nađete velike razloge, znači od manjih ka većim, jer i to treba da date vašem sponzoru. Zašto? Zato što ako kažete da ste želeli da napustite posao kako bi sutra obezbedili vašem detetu to i to, onda mogu da vas pitam, tada se vaš sponzor vas pita, dobro, Svetlana, ti više ne želiš svom detetu da obezbediš to i to. I onda, ideja je da ga vratimo, takozvano dizanje iz pepela. To je inače jedan od isto važnih trenutaka koje radite sa vašim saradnicima, dizanje iz pepela. To se radi na ovaj način kako je Marina radila. Sledeće što treba da uradiš je to i to. Ne da ga razumeš, mi smo mentori. Mislim, prijatelj će reći kao, pa da, razumem te, a jeste teško ovo, ono i na kraju šta? Oboje su potonuli, je li tako? Ne, mentor važi, razumem, sledeći tvoj korak je taj i taj. Verujte mi, neverovatno kako raste vera. To ste 2 puta čak radila kod iste osobe. Šta je bilo drugi put? Pa isto da izaći s posla, mislim da u narednih 3 nedelje sve dovede 4. Mislim, da, odlično, razumete, znaš šta sad treba da uradiš? Šta? Da uvedeš 4 čoveka. Mislim, znaš, i sad, okej, mi smo tu na raspolaganju, ali ne možemo mi umesto njih da radimo. Znači, mi smo treneri, ali ne možemo da treniramo umesto njih, je li tako? Naše je samo da im obezbedimo znanje i uslove da oni to rade. Znači, mi ovde, ajde, radimo sve više i više tih treninga, sve će više biti dostupni na internetu, tako da možemo i da pošljemo ljude da pogledaju to. Pored top 10 why, treba da definišemo i top 10 people, jer za svaki top 10 ljudi koji su nam neophodni da bi od nekud počeli. Sad, to je taj čuveni spisak, to je nekad bilo 100 ljudi i tako dalje. Ovo je 10 ljudi za koje mislimo da, znači koji su nam ili bliski ili za koje smatramo da će biti dobri u poslu. Bez obzira koliko oni zarađuju, bez obzira, znači ja prvi put imam osjećaj da ovaj posao mogu da ponudim bilo kome. Mislim da je toliko dobro. Ma koliko bio, da, mislim i nemam taj problem. To razvijate povećanjem vere, to, otprilike belief, otprilike da možete da verujete da je to dobar posao. Znači to treba da radim. Sad, ovih 10 ljudi kako ih birati? Nemojte vi da odlučujete da li ovaj hoće, da li neće. Ja ne znam šta ćete vi da uraditi. Mi imamo obavezu prema ljudima koje znamo, a mislimo da je ovo dobar posao, da im ponudimo i da im ovo prezentujemo na najbolji način. Ali tako, znači nemojte vi umesto njih da odlučujete ko su i šta su. Znači, evo danas je Vesna dovela neke ljude, 2 fantastična čoveka, jednu gospođicu, ona je gospođica, jednostavno, znaš, ja kad bi nju vidio bih rekao, ona nije za ovaj posao, ali neka ona to odluči, okej? Dobro, znači, top 10 ljudi sa kojima želite da... Još jednu stvar, ako mogu... Da, sam izvolim. Ako nije problem, da ne biramo ljude prema potrebama. Ovome treba očajnički posao. Vidi, ima jedan dobar princip po kojem možete da birate. Znači, cilj je da nađete ljude koji su bolji od vas. To je ideja, znači koji su bolji od vas. Ali ako birate između nekog ko je talentovan i nekog ko želi, koga biste pre izabrali? Znači, uvek je želja ispred talenta, ali tako? Znači, neko ko želi da radi ovaj posao. On će to pokazati time što će doći ovde, što ćete zvati, što će... Mislim, ja sam Vesni rekao, to sam probao i između oslog sam tu vidio zašto je važan fast start trening. Mi smo napravili ovo. Ja sam rekao, sutra u 12 dođeš kod mene. Da krenu da treniramo i on je tu svaki dan u 12 dolazi, radi, svaki dan zove i tako dalje. Tu onda proveravamo. Sad šta mi je bilo dobro? Kaže, pita ona, vidi, ali treba je, nemam nikoga, treba je da dođem tu kod Margite. U smislu na taj prostor. Ja sam mi samo rekao, onda kao pogleda 9 stavki i ona kao, aha, dobro, dolazi.
Fenomenalno, to vam sprečava, znači nemate puno da komentarišete sa vašim saradnicima. Znači, kažete mu šta treba i on se samo toga drži. Njemu je lakše, ovo mu je kao neka mapa šta i kako treba da radi. I samo neka se drži toga. Znači, pokušavamo da nađemo ljude koji su bolji od nas. E sad, neki ljudi za koje mislite da su dobri, a neće i tako dalje, takve ljude bi trebali da dovedemo na Dream Trip. Da idu kao naši gosti, to je isto jedan od principa, znači moramo mi da idemo na Dream Trip, da vidimo, da osetimo celu tu priču, a onda da vodimo sa nama neke ljude koji to treba da ostaje isto. E sad što ja radim? Pošto odavde, reda veličina, svi ljudi već koje znam idu u trening u Ljubljani. Sad zovem Bosance preko Fejsa, desi šta radiš? Gde si 17. Kaže, tu i tu. Da si slobodan 17. jesen, vidi, ajde dođi, imamo tamo trening, 53 evra košta. Ako dođe, super, ako ne dođe, mislim, who cares, ali tako? Onda ima neke u Rijeci. Odlično, ajmo dođi do Ljubljane i to vidi, da osjeti tu energiju. Mi ne možemo tu energiju da mu potrebno. To isto možete sad raditi. Ali uvijek dobro, a ne ono ko idi tamo, hoćeš ti biti, neću. Ali idi ti vidi. Ja sam to video na... Pa to, ja to znam. Ja sam to gledao na YouTube-u. Pa što ja da ne gledam na YouTube? Upravo zato. Tako, znači, ovde sve je ono leading by example, znači, voditi ljude primjerom. Moraš. Dobro. Jedina, ali postoje, znate da postoje ljudi koga ne treba da uvedete? Ali verujete da postoje takvi ljudi? Sigurno, da. Znači, to su negativni ljudi, to su ljudi koji su toksični, koji će da zaraze sve, te nemojte, pazite, treba s njima se sedimo u džakuziju, mislim, ško zna šta će on da prenese na nas, putem. Što bi rekla Bosanka, nema ni telefona. Ma ni telefon. Ja sam imao jednog prijatelja, još uvijek ga imam, on se zove Mirso iz Brčkog i on kaže, ja ove moje iz klečnog biznisa, kaže, ja sedim sam u kafiću. Kaže, kako sediš sam u kafiću? Pa kaže, sedim, ali kaže, niko od njih ne sme da sedne sa mnom. Zašto? Pa kaže, ja sam u početku, ajde sedi vam, popijemo piće, znaš. Ja pitam, a kako si? A on krene, problem ovo, ja kažem, čuti baksuze, aj zdravo. Aj beži mi odatle, baksuze. Kaže, vi ste, to je bolest zarazna, aj beži za baksuze. I onda kaže, pošto sam ih sve otero od mene, sad svi pitaju da li smem da dođem, da li ne smem, znaš, i sad kao sedi i fakat mi sedili s njim, on sedi, svi kao zdravo, mir se, ali niko kao, znaš. Jedino ako je rekao, dobro, kako je? A dobro je, znaš, nikad bolje, tu možemo da pričamo. Znači, takve ljude uvodite. Ne znam, teo sam kažem, svaki uspešan čovjek ima sukob sa svojom okolinom. To i on imao, to ćete i vi imati. Mi drugačije razmišljamo. Pazite, da li ste više puta u životu? Ne, stani, ne možeš, nemoj to, ili možeš, idi za to. Ja sam siguran da to možeš da uradiš. Šta smo više čuli puta u životu? Šta ti svom sinu kažeš više? Pa ja se trudim, zato što dobro je. A ti si radila na sebi. A zamisli, znaš, a koliko... Zato vidi moju mamu. Nemoj, nemoj... Strahovi. Nemoj da gleda ovo. To je to. Znači, moramo da vodimo računa šta pričamo, ali tako? Sad, mi moramo malo sebe i da reprogramiramo u nekim stvarima. Zato kažem, znači, imaćemo sukoba sa okolinom, ali se zato ovde bavimo upravo tim ličnim razvojem. Dobro. Ono što treba da uradite ovde, znači, najvažnije na tim treninzima u roku 24 sata je, šta smo ti ja prvo vežbali? A šta smo vežbali prvo? Samo što si došla. Znači, pozivanje ljudi. Bukvalno je bilo, dobro, na primjer, ja te zovem. Možemo reći. Ja kažem, na primjer, ja te zovem. I on sad sedi. Ja kažem, to smo i mi redno, tako? Ćao Milan, ovde nemam puno vremena. I sad kao odgovori. Ona kao, pa dobro, odgovorila sam. Ne, odgovori. I radimo trening. Ovde treba da biste napravili dobro ovaj posao. Ne treba dobro da znate da prezentujete, to mogu ja da uradim umesto vas. Umesto mene, još bolje može da uradi Matt Morris, ali tako? Ono što treba da uradite da biste napravili prvi korak jeste da naučite da pozivate ljude. To smo isto vežbali. Sećaš se kad sam ti rekao i onda si ti našla svoj. Znači, vežbao sam i sa Jelenom i sad šta je fora? Dam par oni kao hvataljke. Znate, kao onaj free climb, kad se penju se, Znači, ja dam par onih, ali tako? A sad kako će ona tačno da se uhvati, to je ono kako njoj prija. Ali da iskoristi određenu rečenicu. Znači, naći ćete određene rečenice. Aha, Luka je stigao, reče. Ništa, sve u redu. Ne, samo sve u redu. Marina je kamerman, znaš. Kamerman je obično ne sede.
Šta sam počeo? Šta sam rekao? Ko je pratio? Šta sam rekao? Da, bravo. Znači, imat ćete, uhvatite par tih delova rečenica ili par rečenica koje vam nešto znači. Tipa, ćao, Milan, ovde malo ja sam trenutno nemam puno vremena, da li imaš minut vremena za mene? To je jedna moja koju ja uvek ubacim. On kaže, imam, super, imam jednu poslovnu ideju s koju moraš da vidiš kad možemo da se vidimo da je razradimo, ali tako? Da li ti više odgovara tad i tad? To je jedna od varijante. Druga varijanta je, ćao, Milan, ovde, nemam puno vremena. Zašto to kažem nemam puno vremena? Zato što pravim varijantu da ako krene da me pita, vidi, sad nije ni vreme ni mesto, rekao sam ti da nemam puno vremena. Stvar je 90% vizualna, to je opet jedna druga rečenica, ne mogu da ti objasnim preko telefona. Kad ti odgovara više da se vidimo, i tako dalje, i tako dalje. Znači, uvek vežbajte, trening, evo što mi je Luka rekao, nisam znao, za Kro Kapa, ne znam da li ste čuli, to on je MMA. Pazi, posle treninga čovek, pošto ima brzi levi mavaši, posle treninga, koji je zvanično, 1000 udaraca nogom. 1000 udaraca. To je sigurno još isto toliko vremena u treningu kao što i provera. Samo to. To je to. Zamislite to. Znači, vežbaš. Sada, da li neko od vas ima strah da pozove čoveka? Kako kog? Odlično. Vidite. A znate kako se to, da kažemo, prevazilazi? Samo tako što radite to. Suočavate se sa strahovima. Znači, suočavate se jer vidite što je jedan čovek opasniji. Niti će vas udariti kroz telefon, niti će bilo šta da vam uradi. To smo rekli ono varijantu, ali tako ono? Postavite pitanje pa kao ovako. Ako odreaguje dobro, mislim, ali si odradio, znaš. Ja sam lično to radio, iskreno. Znaš, ono kao... Da. I to kao tako funkcioniše, verujte mi. Pa je to je jedan korak. Idemo dalje. Dok ne prestanete... Setite se toga, neka to bude ono ankor. Znači, nema nekog da ga se bojite. Što? Šta će mu se desiti? A iz druge strane, zato onda, to ćemo vidjeti dalje, regionalni treninzi, jer oni razvijaju veru. Dobro, znači imamo 4 koraka kad te pozivamo, a to je budite u žurbi, to je to, nemam puno vremena, ali tako da li imaš minut vremena za vreme, precizirajte vreme, imam nešto, znači, ćao, nemam puno vremena, imam nešto što moraš da vidiš, šta radiš sutra u 8, recimo to je za utorak, šta radiš utorak u 8 sati? On kao, ne radi ništa, super, budi tada tu i tu, u 15 do 8 pustit ću te link, ima da vidiš fenomenalnu stvar. O čemu se radi? Stvar je 90% vizualna, ne mogu ti objasniti preko telefona, a rekao sam ti da nemam puno vremena. Čujemo se. Sve precizirano. Kad ja to sve uradim, onda dovedem kod Milana i Milan ponovo objašnjava njima. Zašto, da? Da pozive i to, to sam ja sve radila sa vama. Pa jeste, i onda vidi se. Pa to znači da ima sistem, znači da oni osete da postoji sistem u treningu. Da li bi ja više volio treniram da vidim da ove pojma nema, ajmo sklekove, ajmo trbušnjake, nemam, pa šta ćemo sad, ne znam. Upravo to, ili se zna koliko se šta radi, trening. Tako i mi ovde treniramo, okej. Kad se sretnu one koji trenira, znači treniran u bilo kom smislu, u smislu trenira pozive, i onaj koji nije trenirao pozive, ovaj koji nije trenirao pozive nema nikakvu šansu. Ili ovaj što trenira pozivanje i ovaj što treba da mu bude zakazano, nema nikakvu šansu, mora da zakaže kad vam odgovara. To znači, vi trenirate, jer vidite, ajme recite ovako, ne znam, recimo u Americi da bi postao milicioner, potrebno ti je da pođeš 7 meseci full obuke. Milicioner, to znači da uhvatiš čoveka, da ga dovedeš u zatvor i tako, ne inspektor, milicioner, potrebno je 7 meseci. Ja ne znam zašto ljudi misle da ovakav jedan biznis koji može da im omogući finansijsku slobodu, da ne moraju da treniraju. Zamislite to. Mislim, hoćete da... Ja sam za arhitektu učio 5 godina. Da bi bio samo arhitekt, ali tako? A da bi bio finansijski slobodan i bogat čovek, nisam učio ni dan, realno. Nikome ništa za to nije učio. I sad ja dođem ovdje i očekujem da isto tako nekog razloga znam. To je meni neverovatno, ali to ljudi iz nekog razloga očekuju. Kao znaju biznis. Znači, nije sve ovo isti sport. Michael Jordan, najbolji košarkaš i veoma loš bejzbol igrač. Isti čovjek. Samo različite delatnosti. Isto tako, to što su bili negde ljudi neki uspešni. To sam recimo sa Vesnom radio. Kad bi zvali uspešnog čoveka,
znači koji ono da kažemo, ajde, uspešan po bilo kojim merilima, ima veliki posao i tako dalje, da li biste ga pre pitali, ćao, ne znam, Milan ovde, imam nešto što bi trebalo da vidiš, zanima me tvoje mišljenje o tome. Biste ga pitali tako nešto, da vam kaže otprilike svoje mišljenje, ili biste ga pre pitali, ja imam nešto što moraš da vidiš, zanima me da pomogneš kako da razvijem taj posao. Vi biste ovo prvo? Ne vidite, ne trebate uopšte prvo. Sad ću vam reći zašto. Ako vi sad pitate mene, Milane, imam ovde jednu firmu, ajde da čujem tvoje mišljenje. I sad ja odmah ću vas da zaštitim i ja ću sad tražiti negativnosti prema toj firmi. Mislim, bojim se za vas. Ja vas štitim, više vas štitim od vi sebe same, jel tako? Pa vidi, oni su ovakvi, pa proveri kakvi su. Ja onda tražim negativnosti, jel tako? Jer vi ste mi rekli da dam svoje mišljenje. A ako kažem, ako mi kažete, Milane, daj mi plan kako da razvijem ovaj biznis, jel tako? Ja kažem, aha, dobro, dobra je firma, ne bavimo se time, znaš šta, najbolje ti da radiš tu prezentaciju, ja bi to onda radio tako, pa bi pravio žurke, pa bi pravio ono i tako dalje. Znači, idemo, to je važno. Sa uspešnim ljudima nikad ih ne pitajte za mišljenje. Znači, tražite da vam pomognu da napravite taj posao. Znači, kako da mi pomogu, ajmo da nađemo način, ti si uspešan poslovan čovjek, hajde da nađemo način kako da pomognemo, kako da ja razvijem ovaj posao, jer sam počela da ga radim. Ogromna razlika. Potpuno ćete dobiti različite korake. Dobro, znači izbjegavati reči kao što su prezentacija, meeting i tako dalje. Ajde sad, travel klub možda može, ali kod nas to nije baš ono. Znači u tim pozivima izbjegavajte te reči. Dođi kod mene, zovite, dođi kod mene da te vodim na jednu prezentaciju koja daje poslovnu priliku, ali tako, a radi se o travel klubu. Jasno je da... Još bolje, da. Dođi da te vodim na MLM multilevel prezentaciju, radi se o poslovnoj prilici, a inače je to jedan travel club. Hvala, ne zanima me. Dobro, sada. Ljude možete da pozivate na ove više događaje. Jedan od događaja, ja ću da vam ispričam, znači žive prezentacije, to je ovo. U stvari, šta mi hoćemo da napravimo? Ja planiram jednom mesečno, mada bi trebalo nedeljno negde da imamo prezentaciju, da li će to biti ovdje ili neki drugi prostor, kad nas bude više, ili što će biti uskoro. Imate, znači, jednom nedeljno žive prezentacije. Šta to znači? Ja ili neko ko to bude radio bolje od mene, će da vrši prezentaciju umesto vas. Različiti eventi privlače različite ljude. Neko voli ovo. Da vidim ja koliko tu još ima ljudi, jel tako? Neko voli kao, nemoj mi tamo u grupu ljudi i tako dalje, ajmo ti i ja se nađemo na kafi. Neko voli, ajde se nađemo preko Skype-a. Ali tako, različiti ljudi vole različite stvari. Mi radimo sve. Mislim, sve oblike prezentovanja. Znači imamo 5 oblika, znači jedan je prezentacija jednom nedeljom, da li će biti ovo ili negde drugo. Drugo jeste home travel party. Znači, to je da napravite kod kuće travel party za vaše prijatelje. To ste rekla da ti prija. Si radila nešto? Nisam. Prija mi, ali neću da radim. Ne. A ne, zbog supruga, da, okej. Opravdano, da. Znači imamo home travel party, to je sledeće, da kažemo kao manji event. Onda pored toga je 2 na 1. To znači da vi i vaš mentor idete da se nađete sa nekim. Da li u kafiću, da li kod njega kući, bilo gde. Dobro, znači može i to. Sve to dobro radi, ali pazite, kad su 2 na 1, to je vaša prednost u odnosu na tu osobu. 2 energije prema 1 energije, okej? Tu se isto vodite računa. Pazite, znači dogovorite unapred sa saradnikom. Znači sve što dogovorite unapred, imate manje probleme kasnije. Sa saradnikom, znači ne bude ono, sad ovde jedan saradnik, ovde ste vi. I sad ovako, nešto vas gleda, vi mu nešto kažete, ovaj mu nešto kaže, znači on kao, brate moj, ovaj me napad dvojica. Ovo me napadoše. Ne, znači, saradnik ćuti kada mentor priča i kao mogu ja nešto kažem, da, u tom smislu, znači, kažemo šta imamo, da oni vide da tu postoji, kako bih rekao, sistem po kome se radi. Fast start trening, to je ovo. Znači, morate da budete sa ljudima. Znači, realno, mene kad pitaju da li treba da budem na treningu, vrlo logično, ili na sastanku, znači, ako nemate čoveka, da li vam je potreban ovaj sastanak? Jer znate šta može da se desi? Znate šta može? Zašto regionalni trening? Zašto sastanak? Zašto ovde sad jeste? Bojite se, nemoj nema nikog gde da idem i tako dalje. Ili, ajde, dođem ovde. Neka iskra, ali tako? Što kaže za Tysona, rekao je njegov trener, kaže, on je bio iskra
koji sam ja pretvorio, koji sam ja razvio u plamičak, plamičak se razvio u vatru, vatra se razvila u požar. Da nije bilo te iskre, ne bi bilo ni požara. Mislim, to konkretno na njegov... to, kaže... Koliko je to važno, koliko je važno kada smo u grupi se videlo, kada smo se vraćali sa Momentuma. Vraćali smo se 13. februara, a 14. smo imali zakazanu prezentaciju, veliku gradsku prezentaciju na Novom Beogradu i otprilike računali smo nas 17-18 koliko nas je bilo, računali smo da ćemo uspeti, budući da je hladno, budući da je zima, u Beograd okovan ledom i da je Sveti Valentin, da ćemo uspeti da prizovemo 50-ak ljudi. Budući da smo se vraćali sa jednog takvog skupa, budući da su sa nama bila 4 mentora, budući da smo potpuno bili šašavi, jer sve vreme puta smo samo pričali o World Venturesu, o poslu, o poslovnoj prilici, o svemu, onog trenutka kad smo prešli granicu i kad smo izašli iz roaminga, svi smo krenuli da pozivamo, tako da je na tom skupu bilo preko 120 ljudi koje smo uspeli za sat vremena. Pola sata, sat vremena. Pola sata, sad smo ih pozvali, ali da u tim okolnostima, sneg, led, praznik, da privučemo da dođu na Novi Beograd, da čuju tu našu priliku. Sad šta je to? To je bila ta energija. To želim da pričam, to želim da vam kažem. To je energija, to ne može niko da vam prenese. Znači, jer ja kažem Marini, sad mogu da pozovem bilo koga. Tu ispred mene sedi Erik Allen, znači osoba čiji smo svi njegovi i tako. Ja kažem, baš me briga šta god da mi kaže neko. Ja ću da zovem sledeći. A onda ljudi osjećaju, kaže, najbolje bio kad sam pozvao Nikoletu. Da, okej, gde treba da dođem? Važi, znači ovo je jako dobro, ali tako? To su neke stvari koje se osjećaju, to mora da se oseti, zato regionalni treninzi, to ćemo sada doći. Dobro, ovako, smo bili ovde smo svi radili onaj test leve ruke, a? To bi ja volao da... Jesmo, ono, a? Nismo? Neko jeste, neko nije. Neko jeste, neko nije. Oni koji nisu, nek urad, mislim, daj da uradimo svi, da se ne jedinišimo, da. Ovako, šta se dešava? Ako ste, sedi. Znači, ako ste fokusirani samo onako kako razmišljate, to je vaša realnost. Ali tako, znači, vaše misli proizvode vašu realnost. Sada, ako ste fokusirani, ajmo ako da kažemo, nedostatak novca i tako dalje. Znači, uzmemo ako stavite 2 ruke ovako. I sada okrenete se prema vašoj levoj ruci, tako da samo vidite levu ruku, ne vidite ništa drugo. Ok. Znači, vi ste sada fokusirani. Vaš mozak je okrenut ka problemima, ali tako, okrenut je ka dugovanjima, ka lizinzima, ka neplaćenim računima, ka, ne znam, svim problemima koje možete imati u životu i vi fokusirani ste na tu ruku. Sada, gledajte levu ruku i mrdete prstima desne ruke. Tu je rešenje vaših problema. Razumete? Znači, koju šansu imamo ako gledamo ovde da vidimo rešenje? Nikakvu. Nemamo nikakvu šansu. Znači, zato moramo zato lični razvoj, zato smo ovde. Znaš, neki put kad odradim, ljudi onako kao cool, neki put, kako si ti nešto reagovao? Jebote, znaš, različito ljudi odreaguju. To su fenomenalne stvari. I onda je to lepo, pazi, znači, tu se njemu desilo, to je ta varnica, to je ta iskra, bravo. Znaš, kao čekaj bre, znaš, kao, ali stvarno kako da rešim ako gledam sve u problem? Daj malo, zato služi ovo. Dobro, ono što još treba da uradite sa ljudima, da prođete kroz back office, znači da prođete kroz sajtove. Da prođete kroz sajtove i tu možete im pokažete i sajtove za trening i da prođete kroz back office. To ću mi da uradim. Znači, kako bih rekao, dižete sopstvenu vrednost kako bi bili što bolji mentori, jer imate odgovornost prema ljudima koje uvodite, ili tako? Dobro. Zajedno postavite ciljeve. Vidite, ciljevi. To je u principu nauka, kako postavite ciljeve. Mi smo to radili sa onim, kako se zove, našim idealnim danom, ali tako, i to je naš neki životni cilj. To smo pričali. Ajde sad da napravimo cilj za ovo. Onako kako ja preporučujem je sledeće. Kad uđe novi saradnik, vi mu kažete ovako. U prvih 30 dana 6 ljudi. Ali ćete to s njim da dogovorite, ali tako? U narednih 90 dana cilj je, znači, da on ima 30
30. Šta to znači? Treba da bude senior rep. I u narednih 180 dana treba da bude da juri marketing direktore. To je znači 200 levo, 200 desno. Sad mi recite ovako. Znači, to je 180 dana. To je ukupno 10 meseci. Okruglo. I ovo je jedan super plan, jer vidite, teže se dolazi do ovih 6,30 nego do 200. A vam to logično? Jer ovde imamo, ali tako, nekih 60 duša koji trebaju snaga. Pričamo o zajedničkoj energiji. Ovde ste sami, vi i mentor. Negde neka osoba sama, ali tako? Teže si, znači teže do 6, a opet lakše od 6 do 30, i još je lakše od 6 do 200. Sve, znači, ja mislim da je ovo sasvim fino odmeren plan. S tim što marketing direktor, ajde da kažemo, to je, ja sam baš me pitala jedna gospođa, ja sam onda račun provjerao s Peđom, kaže ona, čekaj ovako, da li ja mogu kad sam marketing direktor da imam 5000 evra mesečno, samo me to zanima. Ja sam rekao, da, možeš. Znači, sa rezidualnim prihodom, može, fakat može. Znači, računali smo koliko je to, šta je, kako je, rezidualni prihod plus realna zarada, koja radi na to mesečnom, na mesečnom nivou, daje 5000 evra. Molim lepo, znači, znate u poslovima kojima ste... Za marketing direktora prosek je bio u Americi i Kanadi u prošloj godini. 60.000. Najmanje je bilo 18.540, najviše 166.920. Da, sad. Znači, kretali su se... Od do. Da, to znamo što je ovaj pričao. Izvodišnje. Sada, ok, znači to su stvari pogled, ali definišite to s njim. Vidite on gde je, šta je, kako razmišlja, kako se osjeća. Mislim, nismo svi isti, ali moramo svi da kažem, postanemo tim. Jer, ajmo ovako, kreće se jedna grupa dece u ulicu. Brzina te grupe, od koga zavisi? Od najsporijeg. Od najsporijeg deteta. A ovde imamo drugačiju varijantu. Brzina grupe važi od brzine lidera. Znači, samo leading by example. Znači, samo uvodite ljudi. Da bi bili marketing direktor, 35 ljudi, ili tako? 35 ljudi, jeste? 35 ličnih. Da, 35 ličnih. Sad ovako, da biste imali 35 ličnih, da biste uveli 35, treba pričati računicu oko 200, sa 200 ljudi. Znači, to je malo manje nego svaki dan po jedan čovjek. Ličnih. Ali ste tad već na 5 soma. Neko bolje... Jeste. Znači, neko bolje, neko... Da. Pa recimo, kad biste... Zamislite da uvodite jednog direktnog nedeljno. Idealno, uvedete ga, radite s njim 7 dana, sledeći. Uvedete ga, radite s njim 7 dana, sledeći. To je taman ono bi bilo... Ne valja ni puno brzo. Ne možda ispratite, onda ćete polomiti veliki broj ljudi, mislim, što opet nije ideja. Doći će reći da je to bez veze. Nama se već desilo kad smo zvali kao ono prezidentu, ma ne zanima mi to. To sve, nismo ni znali, tamo je držao neku prezentaciju. Ok. Ovo je sve bilo, znači, prvi commitment. Znači, da ćete u roku od 24 sata, ali tako, sa vašim saradnikom proći plan igre, ok, što smo sad upravo uradili. Druga obaveza, mislim, commitment, opet, kako smo preveli, ja nekako, zavet. Dogovor sa samim sobom jeste da ću imati 2 pokazivanja na dan. Pazi, 2 pokazivanja. 2 pokazivanja na dan. Vidite, sad šta to znači 2 pokazivanja? Pričat ću, ne mora 2 prezentacije, to je možda puno, naporno i tako dalje. 2 pokazivanja, možda ću nekome dati DVD, nekome ću poslati na Skype link, uradit ću prezentaciju, ne znam, postavit ću, što kaže Peđa, postavit ću nešto na status, kupljene karte za trening u Ljubljani. Meni se dešava, ja pozovem drugara da dođe danas kod mene na termin, na prezentaciju poslovne prilike u vezi travel kluba. I on dolazi i kaže, a čekaj, ti ideš u Sloveniju, ali kad beše ono? Mislim, već znaju ljudi kad idemo, gde idemo i to. Znači, marketing prilazi, zato treba ići, jer kad se vi odete negde, slikate se sa You Should Be Here, onda će ljudi vas da zovu. Jeli, gde si to bio? Vide dobru atmosferu. Žele da budu deo lepih stvari. Idite da kopate negde, pa da vidite kao, vidio sam kopat, da li će se neko se, jao, divno, mogu ja da kopam s tobom?
Mislim, to neće se desiti, tako? Tako znači oni to zovu exposures, znači prikazivanja, kako god uspete da prikažete, s tim što ne podrazumeva šaljem link, pa posle ga zovem 20 puta jesi gledao link. To nije exposures, to je slanje linka. Znači, prikazati negde nekome na bilo koji način. Znači, oni imaju varijantu, čak imaju to na DVD-evima, pa daju ljudima. Znaš, neko da DVD, pa kao je posle si vidio, šta znam, ajde, to mi nešto kod nas ono. Okej. Znači, obavezujem se, po treći stvar, da ću prisustvovati, znači, prisustvo ovim živim prezentacijama, kao što je ovo. Ja, odmah pomislim da postavim mrtve. Pa mislim live presentation, znaš, ono kao, ne. Sad, oni kažu live, međutim, šta bi ja rekao? Inače, ovo je predavanje koje radi Dave Loa, uživo, da, u njihovoj zgradi u Kansasu, u Teksasu, i to rade jednom nedeljom. Mi smo, znači, kopiramo taj model, pošto to očigledno radi dobro. I on to fenomenalno, dečko, radi, meni se dopalo i zato sam to vama prenosim i onda malo sam napravio neku kombinaciju svega toga. Međutim, žive prezentacije su ove ovde, ali isto tako ljudi treba da prisustvuju i webinarima. Znači, iskoristite sve što sistem daje. Ja ću vam dati sada, to je mailove, treba... Znate šta ću ja da uradim? Ja ću vjerojatno da ostavim negde neku kao opt-in formu gde će da se upisuju ljudi kod mene i onda postavim, mogu vam dam odmah informaciju ili da ne bude u grupi, ne znam, najvidjet ćemo šta je lakše. Zašto ne bude u grupi? Kad već imamo fast start grupu... Onda bih ja tu, da, može. Sve što se... Mogu ja dokument tamo. Sve što se odnosi na grupu, na početak rada, tamo imamo odlično... Ali mogu ja tamo da postavim attachment, mogu attachment da postavim sa Excel? Može. Onda ćemo sve u grupi. Onda definišemo da ćemo sve u grupi da radimo. Sve ide u grupi, zato što, pazi, ti si online stalno i godinama si online. Luka se adaptira. Rilja nije imala... Različite ljudi, različite, može. A svi znaju grupu. Mnoštvo informacija. I prva stvar, ja sam to malo čas htjela da kažem, pre nego što krenemo na plan igre i sve ostalo, otvoriti Skype adresu i profil na... Realno to ima, jer vidiš šta to ima. Stvari koje ljudi trebaju da... Vidiš šta ima, znači ja to kažem, vidiš ovde, plan igre, slažem se. Međutim, mi ljude treba da upoznamo sa sajtovima. Jedan od osnovnih sajtova jeste Team System Online. Team System Online na Get Started ima video broj 5, Peter Powderham, koji ti kaže prvo otvorite Skype, drugo otvorite ovo i tako sad. Znači u tom kontekstu vi kad prođete sa njim i to mu sve kažete neće biti problema. Znači samo se držite, samo sistem, da znamo da svi isto pričamo. Znači ideja vam je da imate što više prezentacija vi i vaš tim na dnevnom nivou. Ja ne znam recimo koliko moj tim ima dnevno prezentacije, iskreno. Ne znam nikako to saznam, to ćemo da vidimo. Dobro, znači imamo webinare, žive prezentacije, sve što imamo, prisustvujte tome. 4. Prisustvo na fast start treninzima. Znači, to je ovaj. Znači, brzi start, ajde kako ovaj. Ići, trening. Fast start treninzi, tu ćete uvek dovodite vaše nove saradnike. Ima jedna fantastična stvar, šta god vi radite, ako vi pišete, pisat će oni. Ako vi ne pišete, neće pisati oni. Steva ne piše zato što držim prezentaciju, što je apsolutno opravdano. Steva, sljedeću prezentaciju će vam raditi Steva. Naravno. Dogovorio se s koleginicom. Da, pa nisam ni sumnjao, da. Ne, šta, Steva ćemo ja posle da prođemo ovo. Šta? Eto, menadž, iskusno. Elem, fast start treninzi su, znači, šta možete desiti na fast treningu? Imate tu jednu iskru koja će vam dati dovoljno snage da na putu do kuće pozovete osobu koju inače ne biste pozvali i ta osoba možda bude ono što se kaže Boris. Znate, ja sam Borisa i Boris eto drži celu toliku strukturu. To je jedan razgovor. A da ga ja nisam pozvao, možda ga je pozvao, ne bi bilo Margita ovde. Pitanje je da li bi mi svi ljudi bili ovde. Ako meni danas, ja sam bila ovde. Ne, upravo to. To je tako. Znači morate, dovoljno je ta jedna iskra da... A to je ono što sam vam rekao, zašto treba da idete na trening. To je to. To je to. Znači, 5, šta kažeš? Regionalni trening, evo. Taman opet za vas.
Znači, regionalni treninzi. Na tim regionalnim treninzima, u ovom slučaju, znači, i tu raste, oni kažu da international treninzima raste vera. Nama raste vera i ovde, iskreno. Znači, ja uglavnom držim ova predavanja na ono što sam naučio na prvom treningu. Tamo što smo bili, kad je bio Jefferson Santos. Uglavnom odatle držim. Znate se koliko ćete vi, vidjet ćete se koliko ćemo da se vratimo više znanja. Pa sutra, kad se vratimo iz ovoga, ovde može stoji druga osoba da priča. Eto duplikacija, ja ću pričati negde drugo. Mislim, tako se razvija posao. Nije ideja da stalno ja pričam. Je tako? Ideja je da što pre neko od vas dođe ovde da prenosi svojim ljudima, a ja opet obučam neke nove i tako da, znači, to je ideja, ne samo onaj jedan čovjek vrši prezentaciju. Internacionalni događaj. Internacionalni događaj. To je ono što sad treba sada, koje imamo? Imamo predstojeći. Znači, u back office-u imate tačno gde se dešavaju kad koji događaj, znači idete back office, events, upcoming event, u smislu događaj koji dolaze i onda gledate, je li tako? Sad, internacionalni događaj jeste 8. juna, 8. jun, znači Millionaire Bootcamp, Bootcamp na Kipru. Mislim da bi tu trebali da idemo. Pazite, možemo da zaradimo novce do tada, a sad šta se deša sa čuvenim Wayback ili sa ovim, kako se zove, Andreas Mamas? On kaže, znači to je kombinacija sa Dream Tripom. Znači to je Dream Trip i posle ide Millionaire Bootcamp. Kaže, uđete kao jedna osoba, a izađete kao druga osoba. Znači, on je tada, nakon u periodu od, mislim da je bio koliko, 3 meseca loše, 8 meseci, nakon toga je uveo 1.500 ljudi, eksploziju imao. To je vera. Imao je taman ono kritičnu masu, znate, znači ideja vam jeste da što veći broj ljudi povedete naravno idete vi, da opet ne bude tamo on je dobar ono, ali tako, kao ono, kako je bilo, jeste dobro, ajmo sad da radite. Ajmo sad da, znači, lični primjer, bit će vam fantastično, upoznat ćemo puno ljudi, znači, puno toga ćete imati da prenesete vašim saradnicima. Važno je koliko imate da date ljudima, on to osjeća. Nije bitno, znači, ja tačno znam kad držim prezentaciju da vidim da li se čoveku dopalo ili nije, jer on mene ceni, pokušava da vidi da li ja znam o čemu pričam, da li sam ja tu slučajan, da li sam ja u tome i tako dalje. A kako će on znati da sam u tome? Tako što imam svaki regionalni trening, tako što imam svaki internacionalni trening i tako dalje. Ovo sve dogovorite i onda kad vas neko pita, kao što je mene Vesna pita, da li ja treba da dođem ovde, ja kažem dobro, samo pročitaš 9 zaveta, dati ih samih sebi, veoma važno, ne meni, i vidi da li treba da dođeš. I zamislite duplikacija kad to svako od vas, svako je vaš saradnik uradi. 7. Znači, zavet za lični razvoj. Ili zavet na lični razvoj. Upravo smo ovo sad. Sad, zavet na lični razvoj je najvažnija stvar i on je direktno, proporcionalno je vezan sa sposobnošću zarađivanja novca. Konkretno u ovom poslu, zato što u klasičnom biznisu ne moraš da budeš nešto baš osoba od integriteta da bi zaradio velike novce. Ovde moraš da budeš osoba od integriteta, zato ja mislim da je ovaj biznis model fenomenalna stvar. Znači, ne postoji ni jedna industrija kao što je network marketing koja od ljudi koji su početnici, toliko ulaže u njih, toliko ulaže u njihov razvoj kao ličnosti, ni u jednoj firmi to nikad nećete dobiti. Jer u onoj firmi, ako sam ja neki direktor, nešto saznam, vas dve pretendujete na moje mesto, ne pada mi na pamet da vam kažem šta sam učio. Zašto? Pa pretendujete na moje mesto, znači negativna selekcija. A ovde mi je cilj da budete bolji od mene kako bi stajali ovde, kako bi prezentovali kako bi se vaši timovi razvijali. To je jedan fenomenalan sistem. Što kaže Robert Kiyosaki, knjigu koju čitaš, znači biznis 21. veka, network marketing. Mislim, on je to pisao ko zna od kada, pre 10 godina možda. Sad, zavet za lični razvoj. Izuzetno važno. Kako se to radi? Pod 1, čitanje određenih knjiga, znači pravih knjiga. Ne vredi ono što smo rekli da čitamo ljubiće, ne znači nam ništa, ali tako? Neke romane, da, biografije uspešnih, fenomenalno. Biografije uspešnih su sjajne stvar da se čitaju. Onda knjige koje vam preporuče vaši mentori. I sad šta podzume? Dajte sebi obavezu. Nemojte ono kao sad ću ja po ceo dan da čitam, nemam vremena da držim termine. Ne.
Ne, nego prvo su termini, mora da ih radimo, a ovo je naše gorivo, ali tako? 10 stranica dnevno. 10 stranica dnevno, to je 3650 stranica godišnje. Podelite to sa brojem, recimo neka knjiga ima posebno oko 200 strana. Pazi koje je to znanje. Onda kada vas negde, nešto će ostati, ali tako? I između ostalog, knjige, ne treba ono pročitao sam jednom i ćao. Čitajte iznova. Znači, ajde da kažemo, čitanje knjiga. Pod 2, slušanje CD-ova. CD-ova za lični razvoj. Znači, Anthony Robbins. Iznenađujem se, puno mi ljudi dolaze na prezentaciju i pitam ih ko Anthony Robbins ne znaju. Nisu iz tog sveta. Neverovatno. I onda mu pokažem da ima 400.000 ljudi na fan page-u i oni kao, oho, ko je ovaj? Što znači, pazi, tačno onoliko, koliko vrednosti možeš da pružiš, toliko ti ljudi dolazi u salu. Njemu dođe 30.000 ljudi. Njega milioni ljudi gledaju na godišnjem nivou. Pritom ima jako mnogo prezentacija na YouTube-u, na TED-u. Može se sve pogleda. Može da se pogleda zaista. Znači, Anthony Robbins, Jim Rohn, to su sve ljudi koji... Jim Rohna, mislim, on izmisli ono. Mislim, on tvrdac rečenice, pomozite drugima da ostvare ono što oni žele i tako ćete vi ostvariti ono što vi želite. To jest, vi ćete ostvariti sve što vi želite. Ej, fenomenalno. Ali morate meni, ja pitam Marinu, kako ja sad da se postavim, ne ono racionalno, tipa, ja bih voleo sada da Jelena, Vesna uzmu 6 ljudi, znaš, to je racionalni, ajde, kako to emotivno, da ja iskreno želim, znaš, da ona osvoji BMW-a, da ona se kandiduje BMW-a, Steva, znaš, ali pričamo o energiji, ja to racionalno da želim, ali tako, ali daj kako ja to energetski da prebacim na njih. Ok, ja im pomažem, ali tako, radimo, kogo me zove, ja imam vremena za to. Ali je važno da prelomite to u sebi, da istinski želite tim ljudima da pomognete. Tim vaš, znači ono, u duši. To je važno, znači to moramo, mislim, vežbajte na tome. Ja isto vežbam, trudim se. Sa još jednim delom koji moramo da nosimo u sebi, a to je da to, makoliko mi iskreno budemo želeli, opet neće toliko zavisiti od nas nego ljudi. Trener, mi smo treneri, mi smo savjetnici. Znači, ali opet će zavisiti od njih. Uvek zavisi od njih. Izvrše performanse. Da, ovo je obavezan dan, to sam sve završio, samo moment. Evo, znači, čitanje pre knjige. Treninzi ličnog razvoja. Ovo je između ostalog i trening ličnog razvoja. Prošli put smo gledali, ja sam to pričao sa nekima. Ovo je meni fenomen, ovo je Jefferson Santos rekao. Znači, ovo je potrebno, piramida potreba. Piramida potreba u našem poslu. Znači, pazite ovako, 2,5% jeste poziv, tehnike, kako da pozovem čovjeka, kako da izvršim prezentaciju, kako da ga zatvorim, kako ovo, kako ono, tako dalje. Ljudi se uglavnom fokusiraju na to, se slažete? U svakoj MLM kompaniji da uđete, oni kao kako da pozoveš čovjeka, kako ovo, kako ono, i vežbate samo to. Pazite, to je samo 2,5%. Da kažemo, to su tehnike. Drugih 2,5% je rad s ljudima. To kažu, to je najvažnije. Ako ne umeš da radiš s ljudima, ništa u životu nećeš da uradiš i tako dalje, bar u ovom poslu. Ali vidite, to je jedno i drugo, svega 5%. Pazi, i sad se ti fokusiraš, hoćeš napraviš biznis sa 5%. Jedino čovjek živi a koristi 2% mozga. Znači sa 5%. Sad mene, šta je onih 95%? Znači 95% jeste upravo lični razvoj. Meni je ovo, ja sam šokiran bio kad mi čovjek. Lični razvoj. I onda kao, znači ova tačka je najvažnija za to koliko ćete novca da zarađujete. Znači, čovjek bi rekao, pa čeka, ali plan igre, top 10, sajtovi, ciljevi, 2 pokazivanja, nema to. Pa to. Ali ali pazi. Izgoriš se na 2,5%, izgubiš snagu kao gde sad još da se razvija. A pokušam. A sve sam uradio. A pazi, ali vidi ti to, ljudi. Sad, ajmo onda, i onda sam ja, sećate se prvi moj trening bio, daj, imamo lični razvoj, onda je bilo kao, daj, imamo otprilike sa ličnim razvojem pali, da mi radimo ove. Treba, naravno, naći meru u svemu tome. Mislim, ne treba samo mi ovde da filozofiramo, da možda radimo jogu i to je isto deo ličnog razvoja, ali nije dovoljan. Šta je to? Piramida uspešnosti?
piramida potreba. Uvek je, kao što imaš piramidu ishrane, piramida potreba, ovo je piramida potreba da bi bio uspešan u MLM-u. Ali ja mislim da ti je to vezano za bilo koji biznis. Znaš, mislim da je kao piramida potreba, znači u tom smislu. Ali vidi, opet s druge strane, tehnike su baza piramide. Možda imaš temelj. Ali tako? I to je, znači, zato se bavimo, ali ne možemo samo time da se, nećete biti, mi pričamo ovde da budete business developeri, ovo je baza piramide, ovo je što se kaže šlag na tortu. I tačno vidi, ako se ovoga držiš, prvo uči tehnike, što radimo ovde, ali tako, ciljevo ovo, daj tehnike, zakazuj ovo, onda kasnije radi s ljudima, a to radimo ovde sa regionalnim treninzi, učimo rad s ljudima i razvijamo se lično. Mislim, ovo je naš biznis, ništa više mi ne moramo da znamo, samo da se pustimo tu, da radimo to. Ok, najvažnije, znači, pored treninga ličnog razvoja, kao što je četvrta stavka je okruži se pravim ljudima oko sebe. Imali smo sastanak sa osobom koja je došla kod nas i ona je imala, ženska osoba je došla sa dečkom. I to sam imao prvi put, ja sam slušao o tome, ali znate da krabe, ja sam to pričao prosto, da krabe možete držati u ovolikom pune kraba i nijedna ne izlazi. I onda se pitao, čekaj, pa kako, pa samo treba malo i eto, izađe kraba. Znači, krabe kad uhvatiš možda ih držiš u vrlo niskom kontejneru, znaš ono, u smislu plitkom kontejneru i sad vidiš da nijedna ne izlazi. Znaš zašto? Neverovatno, kad jedna krene, druge povuku. Gde si pošao, kao u fazonu, nema šanse da odeš. To je fantastično. Takvi su ljudi. E sad vidite zašto. Šta je lakše čoveku, kad mu vi kažete da imate nešto novo, što će negde da vas odvede, što ima mogućnost da to bude velika kompanija, da zaradi novca, da home bonus, car bonus i tako dalje, da li je njemu lakše da on kaže super i onda ću ja da se razvijam narednih 10 godina s tobom, ili ću ti reći da te ne bih izgubio iz straha, ajde, zajebi to je sranje. Šta mu je lakše da uradi? Da vas upropasti, da ne dolaze, ali pazite, on to radi iz straha da vas ne izgubi. Baš smo to definisali. Sad, konkretno tu smo imali situacije. Znači imamo devojku potpuno otvorena, fantastična za ovaj posao se i on potpuni kreten. Znači, Molim? Ne, nema imena. Snima se. Znači on je potpuni kreten. Znači ona je sramota. Kako se baš i zove? Ne. I sad ono kao, znaš, kretenu. A on zna ko je to. A ti znaš ko je. Elem, ovo je bilo samo za unutrašnji krug. Za ovaj, inner circle. I sad šta se dešava? Znači, sad sam se vratio kao jedno mesec dana. Nije ni fin, bre, znači nikakav je, razumiješ? I vidiš, i sad pazi, ali on je stalno gleda nešto ti networkinzi, a on je uvek tu, kao kraba. Nećeš ti meni da odeš negde, ali stvarno je tako, on se kao I to je užasno, znači vodite, ja sam vidio, nemamo šansu s njom, ne mogu doprem do nje. Znaš, u fazonu, ne mogu sad došli zajedno, u fazonu, dobro, ajde ti se i tu idem ja sa Tanjom ovamo, mislim, znaš, ne mogu to da uradim, u tom kontekstu. Znači, nije, kako bi se rekao, nije, pa dobro, ima Tanja milion, a možda sam je rekao pravo ime, možda nisam. Znači, vodite računa kad dovodite ljude, nikad dve osobe koje nisu u istoj ekonomskoj zajednici, molim vas. To je greška, znači nikad dve osobe koje nisu u istoj ekonomskoj zajednici. Momak i devojka koji ne žive zajedno, vozi, može jedan, može drugi, odvojeno. Znači, to je mnogo velika greška, znači, to ljudi pogreše. Znači, pričam sve iz ličnog iskustva, izgubili smo vreme i tako dalje. Znaš kad smo te danas pitao? Nisu ekonomska zajednica, da li se znaju? Ko zna kakvi su oni, može nastane glupost. Ali ne smo u isto vreme. I onda se, Znači, okružite se pravim ljudima. Ljudi, ne možete shvatiti koliko je važno. Znači, evo, vrlo prosto. Svetlan, ti da se družiš samo i isključivo sa multimilionerima. Da li bi tvoje finansijsko stanje bilo bolje? Logično. Molim lepo.
Pa ne, ali onda se ja pitam što se ne družimo sa multimilionerima. Shvatate li? Nemoj se ba družiti Pa sa dobro, sirotinjom, samo ali to ja znam. Zašto moji prijatelji ne mogu to da od mene... Pa ne možeš da... Zašto, pa pričali smo, znaš, ono kao. Ali totalno iludacija. Dok sam radila nešto drugo, kao daj nađi nam posao. Znaš, blago tebi, ti radiš super, ti ovo, ti ono. I sad kad kažem, ljudi imam priliku, ajmo. Sad oni kao... Ne, pa to je kao one, znaš da one žabe? Da, što su skakale. Upravo to. Oni kažu, ajde ti pa ćemo mi da vidimo. Vidite, to je isto važno. Znači, vidite, ovde, za razliku od drugih poslova, pričam uopšte iz ličnog iskustva, znači, meni se javila osoba iz Crne Gore. Hoću vam kažem, ovde baš radimo recycle, ništa ne odbacujemo. Pre ili kasnije će čovjek ući. Ja sam ušao u poslove posle godinu dana. Gospodin koga idemo da gledamo, David Piče, 20 puta su mu rekli, on je rekao, neću, bre, 20 puta. I 21. je ušao. Jedan prijatelj mu rekao, to nisam da pričam. Da, znači nudili su mu 20... Nema veze ko. Ali oni, sad, možda je došao 21. puta čovjek koji ima dovoljno ličnog razvoja, znači vrednosti da mu ponudi, neće on sa svakim da ide. To je važno, ti, neverovatno je, pazi, radiš na sebi i raste ti bankovni račun, pa to je fenomenalno, mislim. Znaš, mislim, jer puno ljudi sada kompenzuju vreme, nemaju vremena da rade na sebi da bi zaradili novca, znaš, i onda, ja u građevini, ja nikad više novca nisam, ja sam bio užasno, kako bih rekao, užasan čovjek, mislim. U najkraće, Marina me, znaš kako su me zvali? Sivi oblak, brate. Kad uđem u kancelariju, sivi oblak, znaš. Ali tako bilo? Promenim atmosferu u kancelariju odmah. U sivo. Da. Bio si radoviđen. Radoviđen, znaš, odmah ona. A stvarno tako, evo, to Marina zna. Sebe nisam mogao da podnesem, od 12, kako, do 12 mrzim sebe, od 12 ceo svet. Mislim, nesreća, jednostavno to nije, bez obzira, imao sam više novca nego sada i nego ikad. Ali nisam se dobro osjećao. Ja se mnogo dobro osjećam, tako da Bogu hvala. I sad, kad budeš u saglasnosti, u alignmentu, kako se to zove? U skladu sa samim sobom, onda možeš da postigneš velike stvari. Ovo je to, znači mogu da pričam sa svim, uživam, ali tako, vidim pozitivna lica, motivišem vas, prenosim svoje znanje, fenomenalno, bre. A inače to sam napravio, to ću vam pustiti jedan mind movie, moj idealni dan. To treba da vam pustim. Isto to sve ima. Ja sam to sve napravio, nevjerovatno, znaš, kao slike. Jeste tamo neki, sa naočarima, kao prenosi ovo, nisam sebe vidio tu, ali nisam našao adekvatnu sliku. U tom smislu, znači, prenosim svoje znanje drugima, pomažem drugima da budu uspješni. To funkcioniše. I ovo imamo, da kažemo, vozilo koje to može da nam omogući. Dobro, ajmo na kraju, apropo toga, imamo 8, nađi sparing partnera. Ajde da kažem, sparing partner, pravi. Ovo ne mora da bude osoba kod vas u timu. Ne mora da bude osoba, nađete ga, znači, koliko si imao danas termina, kako ti je bilo, šta ste uradio, može bude u timu, što da ne, ali može da bude i cross line, nije bitno, znaš ono. Može da bude u drugoj zemlji. Može bude u drugoj zemlji, kako to rešavaš, kako rešavaš taj problem, meni se desilo ovo, otklanjanje prigovora, ja svaki dan imam novi prigovor, recimo meni sinoć Boris pomogao, ja mu pisao, on je mislio da, ja sam pisao moje prigovore koje sam ja dobijao, pa sad kada vidim kako on odgovara i on mi je meni pomogao odlično, pazi, potpuno logičan odgovor, ali nisam bio u pravom trenutku spreman da to ja se setim toga i mene pita žena, ko meni garantuje da ću ja otići tamo da sam ja to stvarno bukirala, logičan odgovor je pozovi telefonom hotel, mislim, ali ja se toga nisam setio, naravno, ja sam onda onako odgovorio ladno, niko ti ne garantuje. Da li vam je čudno što nije ušla, je? Pazi, daj pare. Mislim, evo. A pošteni su studenti. Niko ti ne garantuje. I onda me žena gleda kao jevi ga, sad i gleda. I onda se pitam kao, brate, jel nisam ono nešto drugo da kažem, ali brate, ode. Da, do you want another ride with me? Znaš ono kao. Elem. Znači, ja onda pitam Boris, sad vidim kao šta će Boris da odgovori. Da vidim šta će Boris da odgovori, kao klikli. Kažem, brate,
Veoma logično, zar ne? Ali sam naučio da nisam bio na webinaru, jer za Boga ja znam, ali tako, ja ne bih onda to naučio. Pa bi onda sutra opet, niko ti ne garantuje, mislim, shvatate? Ni tebi, da, šta ima ti garantuje? Ko ti garantuje ćeš sutra biti živ, znaš ono, mislim, i tako. Ali ti, moguće si ti pričao sa ženom koja ne bi nikad u životu Ne, fakat. Ne, ona me pitala, ja sam odgovorio, ali nisam imao odgovor. Ja sam sad tu nešto pokušavao, znaš, pa kao fan page, jer ja sam malo prezubio, razumeš, pa onda fan page kaže ono social proof, ljudi koji su zadovoljni i tako dalje, znaš, nema tu prevarenih, jer, znaš, ali adekvatan odgovor je, pa pozovite hotel koji ste, mislim, pazi, ja kao zapišem i kao, okej, ali gotovo, to je upamćeno. A da nisam bio na webinaru, ja sve znam, ali tako, ja to ne bih naučio. Zato dolazite stalno, Pa da, imamo sad do 7:30, pa dolaze ovi. Jel' tako? Da, mislim, moj žuri malo. Sad ću, imam još jedno. Pa 10-15 minuta. Ne. Znači, nađi pravog sparing partnera, to je dobro, probaj, šta? Pa trči s njim, ali tako, treniraš. Što ovaj Tyson, bio je jedan najbolji bokser, ali mora da ima. Bitno je komu je sparing partner, ali tako? Džaba sa mnom da sparinguje. Mislim, svuda ima gde, zato kažem, i onda menjajte, što se kaže, malo jedan, malo drugi, probajte, šta, kako, koliko si držao termina i tako dalje. Ok, 9. Obavežite se, dajte obećanje same sebi, da ćete biti od danas 365 dana ovde i da ćete raditi ovih 9 stvari. Veoma važno, da radite ovih 9 stvari. A ne ono kao ja sam godinu dana ovde, evo šta je bilo ovo. Što kaže David Ulloa, ja vam garantujem da ćete biti druga osoba, ne da ćete zarađivati više, da ćete biti druga osoba. Jer pazi, čitaš li knjigu, slušaš li, okružiš se pravim ljudima, ideš na treninge, ali tako radiš ovo sve za 10 meseci ili u ovom slučaju za 12, radiš na sebi. Znači, a čitaš svaki dan, slušaš, bit ćeš druga osoba, drugačije ćeš posmatrati svet i drugačije će biti tvoje financijsko stanje. Zašto? Nećeš gledati tu, malo ćeš se okrenuti ka rešenju. Naravno, dešava se ubrzanje. Može to, bravo. Jeste najteže doći do prvih 6, pa je jednako napor doći do 30, pa druga 30. Sad to si me dobro podsjetila, bravo. Znači ovako ide, ovaj naš biznis je biznis eksponencijalnog rasta. Ovo je eksponencijalna kriva. Znači, ovo je eksponencijalna kriva. Šta to znači? U početku ide sporo. Znači, ali ljudi, mi smo tu negde. Shvatate, ako je neka, recimo da kažemo, ovako, ajde da kažemo da je to, vidite, on je ovde. Sad, za isti taj razmak, ali tako, vidite koliko više skačemo, u istom vremenskom razmaku koliko ostvarujemo veću, ne znam da sam dobro objasnio, ostvarujemo veći rast. Sad, isti ovaj, ali tako, to je ovde, vidite koliko su to u odnosu na ovaj, koliko je ovo veći rast. To će da se desi ovde. Što kaže ovaj, mi nismo videli. Ja mislim, kako si ti lepo rekla, ovo je džin u nastajanju. Ali tako? Znači, ova kompanija je možda Herbalife u stvaranju ljudi. Znači, ovo je fenomenalna stvar. Možda, veća industrija. Juče je na webinaru Šuš rekao, prenoseći informaciju svrha, a to je da oni više ne razmišljaju o tome, da treba da budu jedna firma od 1 milijarde, nego 10 billion company. Tako da oni blago vide tih 10 milijardi. Ali oni se spremaju za to. Da, oni su spremni. To je njima savršeno jasno da će to da urade. Znači, ovo ti kao Herbalife u nastajanju. Firma je apsolutno, kompanija je spremna i ono što volim Peđu, koji svaki put to kaže, to će biti s vama ili bez vas, to će biti sa mnom ili bez mene. Ali to će biti. I ja svaki put uzdrhtim, jer ja znam da će to da bude. Vidi, zato kažem, sad, uvijek gledajte ovde, da imate veći broj ljudi. Veći broj ljudi svojih, znači, isto tako na treningu. Ali vidjet ćeš, evo, ti do sad nemaš saradnike, radiš, ali tako? Vidjet ćeš posle 17. Garantujem ti, odradit ćeš 2 prezentacije, imaćeš čoveka. A to bi imala i da si bila na ovome, kako se zove, na Momentumu. Sećaš se, sam ti rekao, nađi, moraš da ideš i tako dalje, kao što vama kažem. Sećaš, da je bila na Momentumu, bilo bi potpuno druga priča. I ovaj biznis... Imam pepor ispod već. I ovaj biznis, imate ovako, pazite,
Znači, na 3 meseca, 1, 3, 6, 9, su regionalni treninzi, ali tako? Vi sad startujete, onako, da kažemo, motivacijono ste cool, ali tako? I onda krenete da padate. Dolazi sledeći trening, vi ovako. Sledeći trening. Čak i kad padnete, vidite gde ste u odnosu na ovo gde ste bili. Tako je pravljeno. Na 6 meseci, ali tako, na 6 meseci ide internacionalni trening koji verovatno, mislim, bar se kod nas desi, ali tako, lansira, pa onda opet može da padneš, ali opet, i tako ideš sve više. I kad pogledaš, kad si u down fazi, vidi gde si u odnosu na to gde si bio. Kao kakav je to down? Čuj down, to bi nekom bio high, ono, da, a onda i kad se bio high, to je opet smešno u odnosu, to se dešava i to je ova kompanija. Zato je važno kad birate kompaniju da vidite ko je u menadžmentu, kakav sistem edukacije imaju. Ovi imaju fantastičan sistem edukacije. Znači, ovo je apsolutno pravljeno. I vide gde idu. Ne, njima je jasno gde idu ljudi. To tačno vidiš, to je kompanija koja će to da uradi. Tu nema greške. To je Marina, ti si to osetili. Inače, Marina ide na momentum kad smo išli, pre toga odlučila da ne radi ovaj posao. Jer za Boga ona ne može da zove ljude. I onda kad je otišla na momentum... Ne, šta ti, ne mogu ja da zovem ljude. Ja kažem, pa onda ja pitam, pa šta ćeš na treningu? Pa ne, pa već smo kupili kartu. Ja kao, pa bolje da uštedimo što nisi, što je. I ona ode, ali tako, i mi zovemo i ona kao, ovo je fantastično, ja sad ovo mogu bilo kome. I sad ljudi, ona zrače, ljudi je zovu i tako dalje. Nama je danas bila puna kuća. Bukvalno to nismo imali gde da sedimo. Znaš da imaš u rukama jako vrednu stvar. Jeste. Na prethodnom online webinaru... Evo, završam za 1,5 minut. Na prethodnom webinaru je Peđa isto nešto zanimljivo rekao, a sad mi pogledam mislim. Nema veze. Elemo, ako ja vam se zahvaljujem na našem vremenu, što ste odvojili to, inače rekao sam za nisam zaboravio za testove, znači poslaćete mi testove, pazite, to je inače jedna naučna metoda, ovo je knjiga za ključamo spoznaje, nisam imao vremena da uradim testove, uradio sam, ne znam ko je ovo, ja mislim da je ovo tvoj, konkretno. Pogledat ću posle, šta je fora? Odgovarate na pitanje, onda sad ima tačno tamo da li je manje, više, tamo, vamo, razumete, i sad tačno smanji 1, daj 2, i onda tačno ispadne ko je kakva osoba. Znate? I onda tačno vidite da, i onda kaže, u ovom slučaju recimo prevlađuje crvena, ali tako, ima prevlađujuća crvena, a sledeća na koja ima uticaj je zelena. I onda pročitate jedni druge. A ono što je meni fantastično bilo ovde, što smo se mi fascinirali, odavde krećemo. Odavde krećemo. Znači, najbolje je da imate više od svakoga pomalo. Znači, potpuno teže. Znači, moram da se pohvalim da moja saradnica Vesna ima upravo ovo. Da. Bravo, Eco. A dečko koji nam je donao ovo uradio, kaže, jebate, ja nikad nisam vidio. Pa onda mi uradili ne znam koliko i tako dalje. Znaš, mislim, strava. Tako da, i ovo se menja. Ovo nije od sad pa nadalje u buduće, mislim što bih rekla. Znači, kad vidite, vidjet ćete da se to menja. Tako da ću onda ja da uradim rezultate, kad mi, poslali ste mi na mail, proverit ću. Interesantno raditi posle ovih treninga i semina. A pa da. Svake 3 meseca radimo. Ali ovo sam teo da vam kažem, ja ću da vidim, jer ovo je dobro da uradite za vaše saradnike. Smo radili mi ovo, nismo? To ćemo da uradimo. Znači, da uradimo za saradnike, jer onda znate s kim imate posla. Pa, dobro ti onda nama javi kakvi su ovi naši. Ne, daću vam ja rezultate, pa ćemo da radimo. Njima nemoj da javljaš kakvi smo mi, a nama javi kakvi su ovi naši. Nama nemoj da javiš kakvi smo mi. To. Tako da to bi bilo to. To bi bilo to za večeras. Hvala. Bravo, Milane. Da, samo. Bilo je ponovo vredno. Ja se nadam da će uvek biti, znaš, kao.